šumica. Zakaj si ti u šumi danas? Normalni ljudi se lepo doma stave. Na plin si nekaj skuhaju, stave tanjure na stol. Ne, mi ne. Samo tražimo sad neku dobru lokaciju, a na pameti mi je neki... Ima gore malo više jedan izvor. Jel te zanima kaj budemo radili danas? Probali budemo napraviti porketu, ali onak kak ju Italijani najvjerojatnije, koliko sam ja skužil, jedu. Znači porketa, sendvič. Bomba. Mislim da bi to trebalo biti dobro. Mi u biti sve imamo osim lokacije, samo nešto moramo naći. Samo malo slalomića. Ne krećemo kuhat. Nema niš od kuhanja. Dok ekipa ne stisne dole pretplati se. Džabe, kužiš. Kaj je to džabe, a? Da, skroz se džabe, znači dole ispod videa, stisneš pretplati se i kreće video. Do tad nema kuhanja. Stisneš pretplati se i vatra se krene. Vatra se sama pojavi. A dobro, jednostavno. Full jednostavno, znači ne biti jednostavnije. Eto.
Hoćeš ti? Nećeš, snimaš. Nećeš, hoćeš? Evo. Od jednog naših prijatelja. Dobra. Najbolja. I kako je?
Jebenica buras.